Hajde, jak mi su i da te vraćaš kada je kuća. Ajde. Sve, tu ispod neće da snima. Sve bi zaće. Daj, da te kopimo jaknicu. I da te vraćaš kamenčiće sa ovim čipkom. Je, je, je! Ajde. Kažem, nemoj tako veliki kamen, on baci onaj veliki. Ajde. Čekaj! Pusti ga, ne muči ga. Sad će on sam. Šta hoće? Da ga ostavi, ne idu da ostavi. He? He? Ajde. Dođi ti ovamo. Miljana. Ba! Dođi ti sedi ovde. Ja, da vidim zubiće. Da vidim zubiće. A da vidim gore, gore, gore da vidim. Ajde, ja ću izvati od vas, imaju što da radi. Čuvaj mi! Aj, čuvam ti. A gde ćeš sad? A ove, evo ti ovde, ovde, Željko, ove male uzmi. Možeš da ideš njima, Ivane. Da ide, da ne upadne u bazen. Upadne u vodu. Pa mi će da te ubije polako. Mora da ga pazi baš. A pa, još jedan napravi žabicu. Čekaj da ti pove, stani, stani, sačekaj tu da uzem ja. Stani, stani, stani. Stani, stani. Uzmi ove tanke. Čekaj, polako, polako, pa polako, ali polako, polako. Čekaj me, da vidiš prvo, ovako, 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 stani. Ovako, vidi, gledaj sad u vodu, gledaj, gledaj. Čekaj, ja da ti pove, ne, prvo ja, gledaj, gledaj sad, gledaj tamo. Gledaj sad. Pljosna ti uzmi. Evo. Stani, stani sada, stani. Čučni, moraš da čučniš ovako. Čučni. Evo ti još jedan. Hvala. Hvala. Bravo. Evo ti još jedan. I donesi još, ajde. Dobar. Da ubacimo ovo. Više donesi. Natrpaj u džepove, Željko. U džepove natrpaj. Daj meni jedan. Dobro, polako, stani. A što si sve bacio? Dobro, i čekaj, stani. Stavi u džepove, idi stavi u džepove. Dobro. Manje, manje uzmi, male, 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 male. Čekaj, stani, stani. Stani. Pa ubaci, čučni prvo, čučni. E tako. Če, ne sve, je, stavi dole, dole na pod. Stavi. Ovako, ovako stavi. E, sad jedan po jedan. Dobro. Čekaj da ti pokažem, stani. Ja sam ja. Paš će skroz. Dobro, dosta za kamenje. Deda. Idi, kaži dedi, izvini, čekaj. Pa, paš će. Evo ti još dva i nema više. Ne samo više, zašto će da... Napunit će se bazen, neće biti vode. Bravo, nećemo više, dosta. Ajde vidimo drvo, dođi, Željko. Ajde vidimo papagaja.